imamo 109 odobrenih zahteva. Znači, nastavak je više nego uspešan. Interesovanje je ogromno, komisija sukcesivno radi. Gledaoci to moraju da znaju, ja uvek ponavljam. Kako koja prijava dolazi, mi ih prikupimo i idemo pred komisiju. 109 kuća je useljeno. Najviše je ovoga puta selo Mol u Adi i tu imamo 8 kuća. Sa prethodnih 17 to je 25. A ono što je veoma interesantno, to je da imamo 97 dece. Što dečaka, što devojčica. I još jedan izuzetno bitan podatak, to je da je gotovo trećina, negde blizu 40, preciznije 38, njih prešlo iz prigradskih i gradskih naselja i otišlo u kuću u selima Srbije. Tako da, opet je šarenoliko, sever, jug, mogu da istaknem dole Dimitrovgrad, selo Željuša,